on ne veruje da Lili 100%. On svojim izlaganjem sebe ograđuje od toga zato što on joj ne veruje. Ako bi se bilo šta desilo, on za sebe ima legitimitet da mu je bilo žao u principu mene kao tog zbog toga što se desilo. Tako da on mnogo pametno razmišlja. Samo ne da mi se da komentariše. I više empatije ima prema Dejanu. Ali ne može on da zabrani da Lili da odgovara na pitanje. A nismo pričali ni jednom o tome. Bilo je od velikog šefa da navedemo ja tačno znam šta radi. Pa to je zadatak. I sam da sam prokomentarisao jednu situaciju. Ne ide mi da ja non stop se ispašću opet negativan ja, razumeš? Dovoljno smo ga uredili samo krivim što vidim. Smo uradili. Dalila je rekla zašto ne, mi možemo biti jači od gura. Svih, možemo da pokušamo da smo najjači par u tom smislu vređanja. I to je to. I u toj situaciji vidim da je, iako je uradio što je uradio dno dna, odvratno, veći čovjek i više ima empatije nego ona što je razmišljao napred. I to dosta razmišljao napred. Razumeš u čemu ti?